dobro došli na Dobro teološke veče. razgovore. Evo sad smo u punom sastavu. Bilo je zanimljivih pitanja i u prošlom razgovoru. Evo, Kao profesorka, ja da. mogu samo da dovršim ovo što sam teo Hajde. da kažem. Ovo rekao sam o društvu, što sam rekao, odnos Boga i društva, a ovo kad ste rekli za narod, stvarno i meni jedna velika, da kažem, enigma kako su narodi nastali, kako je nastao jezik svih naroda. Znači, i to stvarno jezik je jedna velika, da kažem, enigma. Znači, to je ono što mi je stvarno jedna nepoznanica i što me stvarno ovako zanima. Ja lično mislim da ne postoji izabran narod. Znači, to apsolutno ne, znači, skoro sam bio baš u Subotičkoj sinagogi i pročitao sam istorijat Jevreja u Subotici. Znači, to je jedna baš zanimljiva priča. Znači, ne samo od prostora u Subotice, nego uopšte Srednje Evrope. Oni su bukvalno imali status, oni su bili u jednoj vrsti geta. Znači, oni su u stvari bili torbari. Znači, krenuli su iz tog biznisa, da se tako izrazim, i onda kako su osvajali te neke slobode, onda su očigledno kao talentovani da i disciplinovani za mnoge stvari se nadograđivali i zauzimali taj deo, u stvari osvajali te nove prostore, da kažem, u nekom društvu. Recimo, oni su subotička industrija je nastala zahvaljujući Jevrejima. Znači, to je sad druga je stvar što su njih posle za vreme Drugog svjetskog rata proterali i pobili nekih 6.000 Jevreja koliko je bilo u Subotici. Znači, to je baš ovako jedna zanimljiva priča kako su oni imali neki svoj razvojni put, govorim za ovo ovde podneblje, da su znači bili u jednoj vrsti geta, ograničenog prostora kretanja, delatnosti i kako se to proširivalo, nažalost, razmjera. Ali lično mislim da izabrani narod ne postoji. Znači, ali dalje ostaje enigma kako su nastajali narodi, njihovi jezici, i kako je to, da kažem, Bog regulisao taj neki odnos. Eto, sad samo. Dobro. Ovo pitanje kako se izgrađuje zajednica je jedno od veoma važnih pitanja, jer to udruživanje ili formiranje zajednice jeste važno pitanje, ne samo porodice. I porodica se iz temelja slobode izbora formira, jer ko će biti bračni drug nije beznačajno pitanje, i onda u toj zajednici imamo to krvno srodstvo, pa tazbinsko srodstvo, i onda to se time se sve bavi sociologija, jeste to jedno ako naučno pitanje. A meni je zanimljivo to formiranje bogomoljačkog pokreta kod nas, kada su oni kao narod koji čita Sveto pismo i koji je hrišćanski narod, već prisutan liturgijski i kršten kao malo dete, kako su se ti ljudi formirali u zajednice, znači već vernici, ali ne tradicionalni, ne oni koji formalno odu i u crkvu i tamo se prekrste i odu kući i nikom ništa, već oni koji su hteli da žive potpuno autentično onako kako ih vera uči. I onda, ali nije to bilo ja idem kući pa sam ja sada sam sa svojom porodicom vernik, nego su oni se na teritorijalnom nivou u selu okupljali u kućama koje su bile spremne da čitaju, proučavaju i da zajednički formiraju zajednicu bratstva koje je
bilo povezano međusobno u pomaganju jedni drugima i tako dalje. Znači, imali su isti sistem vrednosti, nisu psovali, nisu se kockali, nisu davali na zajam. Pevali su, molili se Bogu redovno i tako, znači, živeli su onako kako je bilo propisano da živi hrišćanin. I to je bilo sad isto jedna vrsta udruživanja, jedno čudo koje nije sada došao propovednik pa kazao ajde ljudi udružite se, nego su se oni sami udruživali, zapisivali, izabrali jedni druge ko će biti predsednik, ko će biti sekretar i ko i tako imali napismeno, kao mi danas ove nevladine organizacije što su moderne, imaju neki cilj, ali ovo je bila sve ista organizacija, sve narodna hrišćanska zajednica. I za mene je to fantastičan jedan istorijski primer da običan narod sa sela. Meni žena priča koja je bila u tome, kaže, ja nemam dan škole, otac mi nije dao da idem u školu jer sam žensko dete, a braća išla. I kaže, ja sam čitajući Sveto pismo, gledajući braću, naučila i ja sam više knjiga pročitala nego, kaže, svi oni što su nas završili školu. Ali zahvaljujući tom pokretu, jer ona je došla kao snaha, udala se i onda porodično, nisu oni išli pojedinačno. Sada ja kao čitam Bibliju, ja sam svetac, nego od čitave porodice i deca, svi zajedno su se okupljali da slušaju i pevaju o Isusu Hristu i meni je to, a nigde ja to nisam učila, nigde mi to nismo u istoriji da se to spominjalo, čak neko, evo jedan sveštenik spomenu u jednoj emisiji, ono uživo je bilo preko interneta i tu po 10.000 ljudi prati i on spomenu jednog bogomoljca i kao ono sad ju što sam rekao, kao to nije nešto bilo popularno, ja se čudim zašto i baš onda sam ga nazvala da malo o tome pričamo. Evo, reci Daniela. Ja slušajući to što kažeš se sećam koliko je za mene bilo začuđujuće kad sam došao ovde da shvatim da hrišćanstvo u prvih 320 godina svog postojanja nije imalo kuća, crkava, zgrada i bilo čega, nego su se svi hrišćani tokom 300 godina sastajali po kućama. Evo sada kada dođete recimo na goru Sion, jer u Jerusalimu imate sedam gora, a dve su jako poznate. Jedna je Morija, gde je hram, dakle to je religijski centar, i civilni centar je gora Sion. A tamo baš pored same, da kažemo, zgrade, gde je bila prva sveta večera, kako se piše u Jovanovom evanđelju 13. glavi. Odmah iza toga je jedno prostranstvo i na tom prostranstvu postoji stepenice postoje koje nas vode u podzemno mesto za druženje prvih hrišćana. I smatra se da je to bila prva crkva. Ja ne mogu da garantujem. Ima razloga za i protiv, ali je garantovano jedno od najstarijih, ne mogu da kažem najstarije. I da kažemo da je jedan Armenijac odgovoran za to, a njegova žena je Srpkinja. Tako da sam imao besplatnog, dobrog vodiča koji to jako dobro poznavao i koji me je odveo dole u to njihovo podzemno mesto za druženje. Oni su u suštini uzeli jednu, što mi kažemo na našem jeziku, to je na jevrijskom mikve, što znači banja očišćenja. Dakle, mesto gde su se jevreji prali da bi mogli dostojno da idu u hram da se mole Bogu. Jer ti moraš prvo da se opereš i tek onda si spreman da se moliš Bogu. Dakle, ako gledate Siloamsku banju, početak bogosluženja nije u hramu, nego u Siloamskoj banji. I onda kad si se oprao, onda ideš ovako, gore se penjaš i stigneš do hrama. Dakle, to je interesantno bilo da jedna stara banja očišćenja koju su Jevreji upotrebljavali je nameštena drugačije. Malo su promenili, malo su proširili i to je bilo skupljanje hrišćana skoro
tri veka. E sada, i uspeli su, i svi hrišćani po čitavom svetu. I zato sam se ja čudio kada mi jedan rekao, ja sam posle toga proveravao, jer on je to jako dobro poznavao, on kaže jedna od prvih zvaničnih hrišćanskih crkava se nalazi u Nišu na Pantaleju. Ja kažem, ne bih rekao, jer jako dobro znam i Niš i Pantaleje. On kaže, jeste, pogledaj dobro i vidjet ćeš. I tačno je to što je rekao, jer zvanično hrišćanstvo na papiru je moglo da ima zgrade, imovinu, te kada su bili priznati od strane Rimskog carstva. A ko ih je priznao? 320. i koje godine? Car Konstantin, koji je Nišlija kao i ja. Dakle, u suštini, čitavih, da kažemo, 300 godina, hrišćanstvo je raslo, razvijalo se i postalo neverovatno brojno po svim krajevima Rimskog carstva, bez ikakvog poseda, bez ikakvih zgrada. Jer su imali taj isti princip koga si ti, Zorice, spomenula, a to je ono najvažnije, jer su oni stvarali odnose. Oni su se povezivali zajedno. I za njih je bilo mnogo jednostavnije da se sastaju po kućama, u prirodi, kad je i ovde je, imaš kišu dva puta godišnje, sve ostalo napolje može da radiš bez problema. Dakle, ja hoću da kažem da srce hrišćanstva nisu zgrade, nisu institucije, nego su osobe i porodice koje su povezane sa Bogom i koje su stvorile tu zajednicu. A posle toga sve ostalo dolazi. Ali Daniel, da nisu povezane bile lično, kao pojedinci, ne bi se mogli ni međusobno povezati. Ja tako i kažem. Ja tako kažem. Nemam nikakav problem sa povezivanjem, nego hoću da kažem da kažem ovako, ako imaš slabe pojedince i familije, porodice, ti ćeš da imaš i slabe crkve i slabo društvo. To je tako. Jaki pojedinci. A kako ćeš da dobiješ jakog pojedinca? Kad imaš uslove da taj pojedinac može da izraste u uravnoteženog čoveka. Kada ti staviš u jednom društvu, ajde da kažemo ovako, čoveka koji je bio u mafiji i njega staviš da ti bude ministar pravde. Pa ti možeš da dubiš na glavi od te države nema ništa. Mislim, ne vredi. Ti moraš da imaš najbolji ljude jer se radi o narodu koji će, ja to ne pričam o nikome, ne pričam o Srbiji, ne pričam o Francuskoj, ja samo govorim uopšteno. Neophodno je potrebno da prava država može štititi i pojedince i porodice. A ako to ne rade, nema budućnosti za taj narod. I ja ne znam kako ćemo da zamislimo društvo kada, ne znam ja šta da kažem, nemoralni ljudi organizuju ti kulturu i šta god hoćeš, da korumpirani ljudi ti se bave financijama i ekonomijom. Mislim, to je moguće, sve je moguće, sve je ova naša planeta doživela. Ali početak svega su kvalitetni pojedinci. I ako hoćeš da imaš kvalitetne pojedince, mora da imaš kvalitetne familije. E sada, pravo društvo, jako društvo je sa jakim familijom. I sada u suštini najbolji sistem društva je koji je pronašao kako može da zaštiti i pojedinca i porodice. Jer to je ono što Biblija kaže. Pa to jeste jako važno. Ja sam baš se dosta potrudila, istraživala kakvu religija ulogu ima u uticaju na porodicu, a porodica onda na pojedinca. I to mi je bilo ovako, religije kod nas, onda porodice, ateističke, mešovite, protestantske, pravoslavne
i onda self-concept adolescenata. Da li su baš to što si rekao, uravnotežene i zdrave ličnosti izrasli, a religija je posredovala sistemom Tako je. vrednosti, eto ono kako jeste, i sada je pitanje kako je delovala? Da li su ta deca uravnotežena i zdrava ili religija deluje negativno? To je još bilo u onom vremenu kada je komunizam formirao porodice na neverujućem sistemu i bilo je ateista, i sada da li je ateizam takođe kao sistem verovanja negativan ili ne? To jeste vrlo značajno pitanje. Ali ovo je dobro, sad Željko i Vanja se uključuju. To što si kazao, ko je jak pojedinac i da je zapravo stub i u porodici, jedan je glavnokomandujući koji je donosi odluke, i u patrijarhalnom sistemu očekuje se to bude muškarac zato što je jači, zato što je zaštitnik, zato što je on car, ali pored sebe ima i kraljicu i ona ima svoju moć donošenja odluke, i tu u zajedništvu se formira to mišljenje koje nije jednoumlje, nego dijaloška kultura. Nema dijaloške kulture ako se prvo u porodici ne stvori i razvije. Rekla bi Vanja, nauči, imitira. E, vi ste uključili mikrofon, Vanja i Željko, izvolite. Željko, ti se nisi oglasio, hajde. Nema problema. Ja ću sad malo da promenim ono što koncept onoga što sam mislio da pričam, pošto je Slobodan postavio pitanje o tome vezano za jezike i tako. Pa je mi interesantno i sam Daniel je pominjao značaj prve Mojsijeve. U prvoj Mojsijevoj u 11. poglavlju se pominje upravo na početku prvi tekst kaže, a beše na celoj zemlji jedan jezik i jednake reči. A kad otidoše od istoka, nađoše ravnicu u zemlji Senarskoj, naseliše se onde. Pa rekoše među sobom, hajde da pravimo ploče i da ih u vatri pečemo. I behu im opeke umesto kamena i smola zemljana umesto kreča. Posle rekoše, hajde da sazidamo grad i kulu, kojoj će vrh biti do neba, da steknemo sebi ime da se ne bismo rasejali po zemlji. Dakle, to je ona čuvena Vavilonska kula, kako je nazivaju, da kažem. Oni su hteli da sazidaju grad i kulu koji će vrh biti do neba. Interesantno, zašto do neba? Znači, mi znamo da je pre toga je bio potop. I postoji jedno razmišljanje da u strahu od novog potopa oni su hteli da budu što bliže nebu. Što više, da u slučaju novog potopa upravo da bi bili zaštićeni. Međutim, Bog je obećao da više zemlja neće biti uništena potopom. Tako da je ovaj akt bio nepoverenje prema Bogu i odnosu na ono što je Bog rekao. Jer Bog je postavio dugu u oblake da uvek kad vide dugu, da se sete Božje milosti da Bog više neće uništiti zemlju vodom. Oni nisu verovali u to i oni su pokušali da učine nešto novo, gradi kulu, nešto novo do neba, interesantno. Upravo to ljudi danas pokušavaju. Mogli bismo da povučemo neke savremene paralele. To što su ljudi radili tada, ljudi bi to mogli da rade i rade i sada. Ovo je bila neka vrsta novog svetskog poretka u to vreme, da kažemo. Oni su hteli da postignu jedan jedinstveni poduhvat, da se ujedine u tome i uspeli su da se ujedine u tome. Ali vidite zbog čega, kaže, da steknemo sebi ime. Da se ne bismo rasijali po zemlji. I ovo je bio akt nepoverenja. Zato što je Bog rekao, idite, rađajte se, množite se, naselite zemlju. Ovo je bilo suprotno onome što je Bog planirao. Znači, oni su hteli koncentraciju, centralizaciju. Ne decentralizaciju po čitavoj zemlji, nego centralizaciju. Dakle, vrlo interesantno. To jasno da nije bila Božja volja. A posebno interesantno to što su hteli tim svojim aktom da zasluže nešto pred da steknu sebi ime. Nekako prosto mi vidimo danas da ljudi traže neko spasenje u nekim poduhvatima, u nekim svojim delima, aktima. Ne traže spasenje u Bogu. Tako da ljudska priroda je takva, ljudi su skloni da to rade i ljudi to i danas rade. I ljudi će svakako pokušati danas da rade nešto slično onome što su upravo tada radili. Ali mi vidimo da se Bog umešao da spreči ovaj poduhvat i kaže Gospod siđe da vidi grad i kulu što zidahu sinovi čoveči. I reče Gospod, gle narod jedan i jedan jezik u svih
i to počeše raditi i neće im smetati ništa da ne urade šta su naumili. Hajde da siđemo i da im pometemo jezik da ne razumeju jedan drugog šta govore. Tako i gospod Rasu odande po svoj zemlji te ne sazidaše grada. Zato se prozva Vavilon, jer onde pomete gospod jezik cele zemlje i odande ih rasu gospod po svoj zemlji. Tako su nastali jezici. I onda su se ljudi rasjali po zemlji i bio ispunjen plan da se ljudi rasaju po zemlji, jer oni svakako ne bi hteli da ispune Božji plan i nisu ni hteli da ga ispune suprotno Božjoj volji. Tako da je da nije Bog intervenisao, možemo misliti šta bi se dogodilo. Ali vidimo da Bog u svom proviđenju uvek interveniše kad su tako bitne stvari u pitanju. Tako da, e sad, ovo nije bila ta Božja loza koja je pokušala taj poduhvat da načini. Ovo je bila ta ona druga loza, da kažemo, koji su činili suprotno Božjoj volji. Jer odmah posle ovog testa kaže ovo je pleme Simovo, to je bila Božja loza, iz koje kasnije je nastao, došao Mesija, da kažem. Tako da je Bog iz te druge loze, tom drugom linijom je podigao sebi čoveka koji će da ispuni njegovu nameru, podigao je Avrama i od Avrama se jedan novi narod je nastao. A ovo su, odavde su u tim drugim pravcima, da kažem, ti koji su otišli i govorili drugim jezicima, nastali su drugi narodi, tako da je ovo je interesantna istorija. Jako interesantna istorija. Značaj prve Mojsijeve, o čemu je Daniel govorio, i mi možemo videti zašto je ta prva Mojsijeva aktuelna danas. Recimo. Ona je aktuelna zbog mnogo čega, i zbog stvaranja, pominje se tu i stvaranje, pominju se ključne stvari za istoriju čovečanstva. Evo pa i ovo što se pominje za Vavilonsku kulu, i taj Vavilon se opet pominje kroz čitavo sveto pismo, u negativnom kontekstu, a on se pominje i u otkrivenju Jovanom na kraju, da kažem, ljudske istorije, bit će aktualan jedan drugi Vavilon, koji će opet pokušati nešto slično kao što je pokušao ovaj Vavilon i opet da bi stekao sebi ime. Dakle, suprotno onome što Bog hoće, dakle, da stekne neku zaslugu, neko ime sebi. Uvijek je to bila želja ljudske prirode, suprotno Božje volje. Nadam se da sad bar delimično je možda odgovoreno na Slobodanovo pitanje, jer ovo je stvarno izuzetna istorija kojom se vredi baviti. Pa koja pokazuje i značaj tih pojedinačnih života, znači bukvalno Avramov život, Isakov, Josif je odigrao tu veliku ulogu, Jakov. Dakle, praktično od pojedinaca je Bog prosvećenih koji su bili spremni da odigraju ulogu koju im je Bog dao. Zahvaljujući njima je se rodio jedan narod i zahvaljujući njima da kažem je Bog mogao da vrši uticaj na ostale narode i da izabere narod preko koga će, odnosno da stvori narod preko koga će vršiti uticaj na ostale narode. Da, koliko je važno da porodica bude jaka i da formira jake pojedince i da ti pojedinci budu spremni i sposobni da donose odluke, da donose dobre odluke i da su slobodni kao ličnosti. Jako, jako važno. Pa evo, ja bih se samo nadovezao na tu priču o pojedincima. Skoro sam gledao na televiziji Crne Gore emisiju o Bjelopavlićima. To je jedno, da kažem, čitav jedan region oko Danilovgrada, Belom ili Bijelom Pavlu, koji je sa svojom ženom se sklonio maltene u pećinu i iz jedne pećine su krenuli od tog Belog Pavla maltene ima 40.000 potomaka, pa se potom je zovu i Bjelopavlići. Eto, recimo, taj neki, znači upravo se ovo nadovezuje na ovu priču o pojedincima, od kojih je sad, da kažem, se formiralo, znači formirao toliki broj ljudi, 40.000 ljudi se procenjuje da ima tih Bjelopavlića koji vuku koren od tog jednog belog ili bijelog Pavla, kako ko se izražava. I tako dalje. Mislim, znači, to je opet ta, da kažem, priča koja se podudara na ovo o čemu smo pričali. Ja. Ako mogu još nešto da dodam.
Jovan 10. glava, jako čuveni i poznati tekst gde Isus sebe predstavlja kao dobar pastir, ali o tome se govori i mnogo toga i što je najverovatnije izgovoreno na južnoj strani hrama, a to je po stepenicama koji idu dole prema Davidovom gradu, jer je tu Isus učinio čudo isceljenja čoveka koji je bio rođen slep, pa je onda uzeo plato i namazao, ako sećate se sve što je to bilo, i onda mu je rekao, idi u Siloamsku banju da se opereš. I on se vratio i onda znamo sve što je Isus radio i onda je Isus izgovorio taj govor. I onda on sada govori o tome kako narod može dobro da funkcioniše. I on spominje dva pojma. Pravi pastir i najamnik. Dakle, najamnik je onaj koji je plaćen. A pastir je onaj koji je dušom i srcem unesen u taj posao i brine se za svaku ovcu. I on kaže ovako, 11. stih i Jovana 10. Ja sam pastir dobri. Pastir dobri dušu svoju polaže za ovce. A najamnik, koji nije pastir, kome nisu ovce svoje, on vidi vuka gde ide i ostavlja ovce i beži. I vuk razgrabi ovce i raspudi ih. A najamnik beži jer je najamnik i ne mari za ovce. Ja sam pastir dobri i znam svoje i moje mene znaju. Kao što mene zna otac, ja znam njih i dušu svoju polažem za ovce. I druge ovce imam koje nisu od ovoga tora. I one mi valja dovesti i čuće glas moj i bit će jedno stado i jedan pastir. To je jako lepa priča, ako možemo da kažemo, ili metafora Isus kao pastir. To je otprilike ono što je David, car David, komponovao kada je napisao psalam 23. Gospod je pastir moj, ništa mi neće nedostajati. Ono što je ovde interesantno, jaki narodi su oni koji imaju kao lidere pastire, a ne najamnici. Jer oni koji su najamnici, oni rade za pare, oni rade da, za profit, oni rade da uspeju prema njihovim kriterijima. A njihovi kriterijumi nisu uspeh ovaca. Njihov kriterijum nije da narodu bude dobro, nego na kraju kada on kaže da je 30 ili 40 godina upravljao narodom, da jednostavno može da kaže zaradio sam dovoljno i tako dalje i tako. Dakle, jedna od bitnih karakteristika jakog naroda su lideri koji su pastiri, a ne ljudi koji rade iz interesa. To jest iz ličnog interesa, to jest najamnici. I druga stvar, što on ovde kaže, pravi lideri uvek udružuju. Jer on kaže, imam ja ovce koje nisu iz ovog tora, a ja ću sve da učinim da bude jedan pastir i jedno stado. Dakle, oni uvek udružuju. Jer kad si ti na Božjoj strani, ti zoveš ljude ne da tebe slede, nego da slede Boga. A kad slede Boga, onda su ljudi sve bliže i bliže jedan drugom. Dakle, kada mi govorimo o jakom narodu, mi govorimo o narodu koji ima tu, kako da kažemo, kvalitetnu stranu. Da zna da oni koji imaju moć, oni koji imaju autoritet, oni ne rade za sebe, jer prava politika, to nije posao. To je, ja ne znam kako bi ja to rekao, na francuskom se to kaže vocation. To je služba, poziv, poziv. To znači radiš ga zato što, ne zato što bi želao velike pare da zaradiš, nego ga radiš zato što imaš ideal da svakoj ovci, da svakoj porodici, da svakom pojedincu
bude najbolje što je moguće dobro. E onda su to jaki narod. U protivnom je katastrofa. U protivnom vukovi prosperiraju. Razumete? Izvolite, Željko, Vanja, vi ste. To je ovaj koncept koji postoji u pravu, ali da li stvarno je, u kojoj meri je zaživeo, to je druga stvar. Koncept države kao ovaj, kako bih rekla? Javna služba. Pa da. Koncept javne službe. Koncept javne službe, da. Ovaj, to je ovaj, i hrišćanski, evo i savremeni koncept, ali sad koliko je stvarno zaživeo, to je drugo pitanje. To je u francuskom pravu Leon Digi je razvio taj koncept i kasnije su ga sledili mnogi drugi. Smatra se da su od naših poznatih pravnika Slobodan Jovanović, to će biti Slobodanu posebno interesantno, Slobodan Jovanović je jedan od najvećih pravnika u našoj istoriji, pa neki drugi poznati profesori takođe posle Drugog svetskog rata su zastupali taj koncept, da je koncept javne službe, da država treba da bude prosto servis građana, da bude na usluzi građanima. Dakle, nije tu samo da ona zapoveda, da bude neki autoritet, nego da služi. To je stvarno biblijski koncept, realno, znači kad gledamo. To je biblijski koncept. Znači, ljudi nisu ništa novo izmislili, to već piše u Bibliji, sve već piše. Tako. Država nije sama sebi cilj i oni koji vladaju, mislim. Dobro, kad je u pitanju država, sećam se, imali smo mi onu ideju od umiranje države, ali meni je zanimljivo ovo što je spomenuo Daniel, izgradnja zajednice, to jest jedan pastir i jedno stado. I ovaj, samo da vam pokažem, ako se vidi slika knjige, Da. To je Dražen Pavlica napisao, samo čežnja hrišćanstva. A samo čežnja hrišćanstva, ekumenizam s ove i one strane hrišćanstva. Njegova prva knjiga je bila Odsutni Bog, a sada mi je poslao ovu knjigu Samo čežnja hrišćanstva, koju evo ja sada povezujem sa ovim stihom koji si ti kazao, jedan pastir i jedno stado i ekumenizam kao pokret koji postoji evo u svetu već duži niz godina. I jako se tu diže prašina za i protiv, zašto za, zašto ne. I onda, kad je, pošto ja sada ovu knjigu pišem o tom bogomoljačkom pokretu i Vladika Nikolaj, i bilo je pitanje na jednoj konferenciji kakav je njegov stav bio prema ekumenizmu. Jer evo kada je ove godine, ono u maju, bila ta tragedija u Beogradu, onda je u Beogradu bila litija koju su predvodio je patrijarh i tad su pronosili kosti Vladike Nikolaja koji je kanonizovan i on je sada svetac. I onda se strani novinari pitali koju poruku daje Srbija kao država tim što se poziva na Vladiku Nikolaja kada i on ima antizapadne ideje. I onda se postavilo pitanje da se istraži da li je za ekumenizam ili protiv ekumenizma. I kako sam ja došla do zaključka da njegov stav je bio ekumenizam ljubavi, samo to da smo dužni da ljubimo jedne i druge, a ne državni ili taj crkveni ekumenizam da sada jedan ti episkop rimski bude poglavar cele crkve. Dakle, tu se dele. Sad, nikad nismo pričali o toj temi, ali možda će biti na kolarcu promocija ove knjige i pričat ćemo o tome, pa možda da se preslišamo, to jest da u ovim našim razgovorima, kad si već spomenuo taj stih, šta to znači, da svi budu jedno i ovaj, to što imamo. Pa ne, ja bih se opet nadovezao, znači koliko je stvarno Bog društvo, znači opet, znači ta priča o ekumenizmu, mislim, to Bog se time prosto nije bavio, znači to je, taj ekumenizam je produkt ljudskih odnosa, znači ljudskih odnosa, ljudske te potrebe da se dele na leve, desne,
pravoslavce, katolike, protestante i tako. Znači sve podele su produkt, ne znam kako bih to nazvao, da li je to ljudska potreba, ljudski neki narativ, znači sve ono što je suprotno Božijem propovedanju. I zato da kažem, kad analiziram, mislim, umetati Boga u te neke društvene procese, prosto negde ne pije vodu, gubi se taj neki smisao. E sad, druga je stvar što smo mi kao ljudi udruživanjem u raznorazne zajednice i težnjom da osvojimo teritorije, da nametnemo nešto, stvaramo neke odnose gde je upravo konflikt konstanta, i to tako ide kroz čitavu civilizaciju. I prosto, s obzirom na prisutnost konflikta i zla, znači prosto Bog je morao da postoji u nekom obliku, taman i da nemamo nikakve knjige pisane, znači on je morao da postoji u nekom obliku da bi prosto kako da kažem, da bi olakšali ovaj život s obzirom na te ljudske pretenzije, odnose i tako dalje. Eto, toliko. Dobro, znači mi govorimo o procesu integracije i dezintegracije. Željko je napomenuo kulu Vavilonsku kada je bilo potrebno da se ta, kako reče Daniel, kuća na kuću koja se zidala, da se taj proces zaustavi, da se ljudi šire ovako horizontalno, ne da idu vertikalno, možda bi planetu srušili, ne znam šta bi bilo. E sada imamo i ovaj drugu potrebu integracije, i to u ljubavi i u zajedništvu. Evo, Daniele, kako ti to tumačiš? Ja sam samo hteo da na ovo što je lepo spomenuo Slobodan, dodam taj isti tekst iz Jovana 10. glave o dobrom pastiru i kaže u 3. stihu: dobrom pastiru vratar otvara tor i ovce glas njegov slušaju i svoje ovce zove po imenu, a za tuđinom ovce neće da idu, nego beže od njega, jer ne poznaju glasa tuđeg. Dakle, po mome mišljenju, ako me neko pita, ja sam 100% za ekumenizam. A kao što je Slobodan jako lepo rekao, ekumenizam nije pregovaranje, ne znam, nekih velikih lidera. Pravi ekumenizam i jedini mogući ekumenizam je prepoznavanje Božjeg glasa. Kada upoznaš Isusa Hrista i znaš njegov glas, a za mene je Biblija kolekcija knjiga, zbirka knjiga u kojoj možemo da čujemo njegov glas. I to on isto kaže. On kaže: pregledajte pisma, jer vi mislite da u njima imate život večni i ona svedoče za mene. Dakle, pravi ekumenizam je moguć ukoliko prepoznamo Božji glas. Božji glas će sjediniti sve hrišćane, jer je to uloga pravog pastira, da sabere, da sakupi, da bude jedno stado i jedan pastir. To znači da je svaki pojedinac pozvan da osluškuje i da prepozna, i tako će se ljudi diferencirati sami svojom verom unutrašnjom za koju će stranu ići. A e sada, ako je jedan pastir ili je jedan sabira, drugi rastura,